kad ste ušli u igru, u prvom trenutku nisam mogao da vas prepoznam, a potom sam bio zadivljen Deljo Knežević. Pa jeste, mi smo se dogovorili da od pre par dana pokušam, obzirom da je jako teška situacija u rukometu, čujem i ovde kod vas, da nema sredstava, naravno, nažalost, sam primorana na neki način da koliko toliko se spremim, da eventualno u nekim trenucima kad se lomi rezultat pomognem ovoj ekipi, jer smo imali u planu još dva pojačanja, ali nismo imali sredstva za tako nešto. Generalno to je svuda problem i dok jednom ne shvatimo da bez novca ne može se prosto, ništa nećemo napraviti. Ja ću pokušam ove godine, ako budem mogla da se spremim da to uradim, da pomognem, kao što sam već rekla. Volim što smo došli ovde. Iz Pirota uvijek nosim jako lepe uspomene. Bila sam jednom i pozvana kao promotera i više puta smo igrali. Ja. Tako da zahvaljujem se publici, zahvaljujem se domaćem klubu. Nadam se da ćemo gostoprimstvo da uzvratimo na pravi način. To onaj napredak ranije. Mislim, jer ovo naslednici onog napretka koji znamo, koji je žario i palio. Ovo je sasvim novi klub, napretak GŽR. Jel postoji onaj napredak? Ne. Ovaj klub se ugasio pre nekih 7-8 godina, tako da ja isto toliko godina nisam ušla u sportsku halu. Prošle godine sam se vratila, izborili smo eto plasman ulazak u Superligu. Velike planove imam, strpljivo, jer ne želim da se desi kao mnogim klubovima preko noći, nešto strpljivo. Tako je. Samo treba ljudi da isprate, oni koji treba, da ne pominjemo koji su tu, da isprate. To je taj neki moj plan, a sigurno sam imam maksimalnu podršku da mogu da ostvarim taj cilj. A ko vas sad podržava u Kruševcu? Pa u Kruševcu... Jesu vas ljudi zaboravili ili ne? Ne. Oni koji su pratili sport i koji znaju ne, da... Ovi sad. Pa nisu mene zaboravili, ali ja bih više volila da se... Da oni ove ovim devojkama se nađu sada, ja manje više, ja uopšte nisam bitna, verite, meni, ja sam bila najbolji strelac na svetu, meni ne treba da ću dati jedan ili tri gola, ali prosto, opet kažem, kad nismo imali mogućnost da dovedemo neko pojačanje, ja sam na neki način primorana da to uradim. Šta ste radili ovih godina? Niste bili u rukometu? Pa bilo sam van rukometa, ostvarila sam se kao majka, imam dve devojčice. Česta i one su počele da treniraju rukome, treći i četvrti razred, tako da mi je to bio centar sveta i nešto najljepše. Su ozvali saveza da... Naravno da jesu. U kontaktu sam, ja sam i u centralnoj Srbiji, u upravnom odboru. Međutim, i tu mi se dosta toga ne sviđa, moram da budem iskrena. Puno toga se obećavalo, malo toga se uradilo i radi. Smatram da ono što smo pričali, što su dogovorili, da bi tom nekom cilju treba da težu. Međutim, ja ne vidim nijedan pomak. Vidim smene, vidim i ovo svaka čast. Stalne smene i u muškom i u ženskom rukom. Podržavam i Peroničića, svi znamo koji, ali prosto mislim da nešto drugo iz osnove treba menjati neke stvari, a ne recimo odmah krenuti nešto od vrha. Mislim da možemo, imamo potencijal, ali zašto se ne radi, ne znam. Gospođo Knežević, meni je drago što sam vas video posle toliko godina, dok sam pratio rukomet i zbog porodice i zbog toga što se bavim sportom. Ja sam vas izuzetno poštovao, nadam se, kad sam rekao ono da su vas zaboravili ovi koji su sada u rukometu. Želim vam, pre svega zbog svog zdravlja i želja da pomognete rukometu i dalje budete tu, jer Lilja Knežević je jedna u jugoslovenskom rukometu. Ja nisam ovde samo zbog napretka, ja sam uopšte zbog rukometa, se vratila generalnog rukometa u Srbiji. Vama da se zahvalim puno, mnogo mi znače te reči, znači da postoji ljudi koji nisu zaboravili neke prave vrednosti i u ovoj zemlji. Da. Želim vam svako dobro zdravlje prvo i dečica neka rastu. Takođe, sve ja najbolje. Vama i vaše familije. Sve najbolje.